Trebuie să facem este cu roc. Ja, i ja pače kuva sarmo i za svo mora sa prsu sarmo. Koji je Markov broj kući da ja nazovem? Da mu, da mu ne dođem kući, ne mogu sad, imam gosti. Znaš Darko, da mu ja ne bi zašao za vrta prkno moga. Eto. A šta šta, isti korok? Da. Čekaj, čorba, ja. Eto. Ajde. Ako mu dođem, ne dođem. Moraš ga parkovati. Kako? Marko. Šest dni. On me mogo stiviti, sad penzija se držao čiči. A mogo je, slika nam je uništ, on pije, ima je slika, on pije sok, gajevu, karton, soka, multivitam, on pije mamoran. E, glas to sve to kiuje. Jebo to.